Pa da, ja sam počeo u Priboju gde sam i rođen, u FAP-u. I odigrao sam 2-3 sezone za FAP. Bio sam golgeter Kragujevačke zone. To je bila jaka liga, Napredak, Kruševac, Bora, Čačak, Radnički Kragujevac i Novi Pazar i tako. Tu sam bio golgeter i tako su me i prepoznali i pozvali za Beograd. Kad sam došao u Beograd, to je bilo u leto 61. Imao sam 20 godina i oni su me poslali u Opatiju na turnir mladih timova. Ja nisam imao da pravo da igram, pa sam posmatrao te i trenirao tamo na povratku za Beograd. Trener mi je rekao da ću da igram u Sisku. Ima neka prijateljska utakmica koja je ranije zakazana. Ja sam odigrao tu utakmicu, bilo je 3-3, ja sam dao 2 gola. Čim sam došao u Beograd, oni su me odveli. Bilo je letnje vreme, kao što kažem. Bilo je letnje vreme i oni su mi ponudili ugovor i ajde u Knez Mihajlovu i za jedan zimski kaput sam potpisao prvi ugovor za Partizan. I tako sam ostao u Partizanu 10 godina. Za vreme mog boravka i igranja u Partizanu potpisao sam 3 ugovora. Bio sam golgeter države 66. godine. Najbolji sam strelac svih vremena, golgeter Partizana svih vremena. Odigrao sam za Partizan 337 utakmica, dao sam 345 golova. Taj skor, ne verujem da ima iko i u Evropi, a ne u Srbiji. Ponosan sam i bio sam u međuvremenu reprezentativac. Međutim, sticajem okolnosti pojedinih, imao sam lom noge teži, morao sam da idem iz Partizana. I samo da napomenem ove golove koje sam dao, nisam izvodio ni 11 terce, ni slobodne udarce, a možete onda zamisliti koliko bi taj skor bolji bio u odnosu na odigrane utakmice. Posle Partizana otišao sam za Ženevu i tamo mi se rodio stari sin. U Švajcarskoj sam ostao 2 godine. Posle toga napuštam aktivno igranje fudbala i budem trener izvesno vreme u FAP-u, onda ja iz FAP-a idem za Ankaru, iz Ankare za reprezentaciju, vodim reprezentaciju Sirije, vojnu i državnu, i onda se dešava nešto sasvim novo, ja ostavljam fudbal i idem u ugostiteljstvo. I uvijek u šali kažem, koliko je ugostiteljstvo dobilo, toliko je fudbal izgubio sa mnom. I bavio sam se uspešno i sa tim novim pozivom. Hvala Bogu, roditelj sam 3 djece, 2 sina i čerka. Sinovi su završili ekonomske fakultete. Stari sin živi u Americi, u San Diego, u Kaliforniji. Čerka, koja je mlađa od 5 godina od starijeg sina, ona je stomatolog u Dataju, živi u Parizu, i mlađi sin, 5 godina mlađi od čerke, on radi u marketingu u Partizanu. Razlika između dece je sve po 5 godina. Mogu da kažem da sam ponosan i sretan. Djeca su završila fakultet, djeca su se udala, oženila, čerka udala. Sada živim ja penzionerski život, zadovoljan sam. Znate šta, u to vreme
pre 60 godina, kad sam ja napustio Priboj, Priboju nisi imao mogućnosti da igraš, da se baviš tenisom kad nemaš terene, da se baviš, šta ja znam, nekim vaterpolom ili... I onda već gro nas je igrao fudbal od ujutru do večer. Ostao sam Pribojac, kao i uvijek, čak puno njih primeti i moj naglasak da je još pribojski i radujem se i kad idem za Priboj. Međutim, sada malo i zdravlje popušta i ređe idem. Više sam na planini, na Kopaoniku ili Zlatiboru, jer imam problema malo sa anemijom. Međutim, 81. godina i moram biti zadovoljan i sa time. Fudbal je moj život. Ja sam igrao za golove, ja sam bio gladan golova i smatram da sam dosta postigao. I ponosan sam na moje rezultate koje sam ostvario i kao fudbaler, i kao suprug, i kao otac. I mogu reći da sam zadovoljan uopšte u životu.